ko je Tito zapravo bio? Pa Je znam. bio Josip Broz iz Kumrovca, Ljuba Đurić, šef Titovog kabineta mi je rekao da nije mogao Tita da upozna sa rođenim bratom Slavkom. Da. Da, i brata Slavko ga ne prizna. Slavko nije priznavao Josipa Broza da mu je brat. Da. I tetka kad mu došla tu u Beograd, kad je prihvatio tu tetku, teča valjda umro, ostala tetka sama. Ja ne bi znala da li su oni došli. I preko puta dvora tu im našao stan. Međutim, kad je ona videla sa Titom, sedila i razgovarala, u vrak te izdjeli, kaže, moj, kaže, Josip nije imao prst, a ti imaš celu ruku. A njemu mašina odsekla prst. Šta je on rekao kad mu ona to rekao? Ništa, smejao se. Međutim, tetka je omrkla, ali nije osvanula. Kako? Pa odmah odvedena je negde. Niko je više vidio nije. Tetku ti to? Tu tetku. Koja je rekla da je bio bez prsta? Bez prsta. A je brat Slavko dolazio posle? Ne. Brat Slavko nije dolazio nikad. A ti to imao i brata u Mađarskoj? U Mađarskoj taj je dolazio. Franjo? Franjo. A je taj priznavao da mu je Tito brat? Pa, on je priznavao. Alo. Alo. A ovaj drugi nije? Ali nije Slavka pominjao onaj. Prema tome... Taj Franjo iz Mađarske nije poznao nije, ovog Slavka? Slavka nije ovaj... On čak nije znao čiji sinovi Vlado i ovaj Branko. A oni su Slavkovi sinovi. A to su Titovi sinovci, sinovi. Koji su s njim bili na Visu, koji su bili pored njega? To se zove da su sinovci. Ali to njihov otac ne prizne. I umro nije priznao. Nije priznao mu Tito brat, nikad. Pa ko je Tito onda zapravo? Pa nemam pojma. Jeste vi mislili da je to naš čovjek? Pa mi smo svi mislili da je naš čovjek. Ja i danas imam nekaj osjećaj kao da je naš. Ali kad... Pogledam ovako i kad čitaš malo više te istorije i toga, dolaziš do toga da on ipak Austrijanac, da on nije naš. Kako izgledao njegov radni dan? Njegov radni dan rano je ustajao. I onda išao, sredi se, uredi se, ali on je toliko čist. Nema da ćeš ti kad se on obrije da mu nađeš na brijaču, na ono su bili brijači, nije bio žilet. Sve on to opere. I tu nema sapuna, nema ništa, to samo ja posle izbrišem i metnem na svoje mesto. Nema u kadi prljavštine, nema ništa. A Đurić kad uđe u kadu da bežiš iz te sobe. Gdje on bude. Ne vodi računa, bio aljkav čovjek, strašno. A Tito, on je toliko sve, skine veš, zna gdje stoji prljav, tu ga složi, zna gdje stoji čisti, sve. Tu nije bilo ništa da bi rekao, ovo nije na svome mjestu. Je čitao novine svakog jutra? Svaki dan je čitao novine. Kad je god imao vremena, kad ne bi imao vremena, ujutru dolaze delegacije, dođu. Uvijek je neko dolazio. Nije bilo dana kad neko nije došao za nešto, neka delegacija, nešto se radilo i šta ja znam. Ali on uvijek nađe vremena. Uveče on će u ponoći da pročita ono što treba da pročita, a neće ići spavati. Kad je ustaje? Rano, on se ustaje. Čim se mi osoblje, čak se neki i ne ustanu pre njega. Bio rano ranioc, volio da... On kaže da je naučio i kad se probudi, da njemu onda, da se on razboli ako leži. Mora da ustane. Je napad od tuđe žene, Tito? Ma jes. Gdje će napad tuđe žene, 100 stražara oko njega. Šta vam?
To su priče samo. Je li bio Tito ženska? Pa možda u svoje mlado vreme jeste, on sam kaže to. Znaš, da volio žene i da voli i danas žene. Ali to ne znači da ne voli i svoju ženu. Međutim, on nikad nije ima baš tako neku čvrstu vezu. A je li istina ono da je on s Tavorijankom vodio ljubav u partizanima pod šatorom, da je to bila vriska, da su ovi partizani gledali oko? To je laž. Ne možu partizani ništa da vide. Ja sam bila, nema noći, ja sam bila u njihovom šatoru, spavala čitavo vreme rata, zajedno sa Titom, s Dejnkom i pratiocima. To je čista laž. Zar Tito nije mogao da naruči neđe da ode na drugo mesto, da ga ne zna niko iz čete ni iz bataljona i da radi ono što ne valja? Jel' tako? A ne da ga poznaju, svi ga poznaju. I kuriri koji dođu i koji odu, svi su... A vi ste spavali u istom šatoru sa Zdenkom i Titom? U istom šatoru. Poređeni ovako, jedni do drugi i spava. Ali čitali ste one priče kao on sa Zdenkom pod šatorom, partizani okolo, a tamo vriska? To je priča, to je neko priča bez veze. Gdje je vriska? Koja vriska? A ko može da priđe šatoru kad su okolo stražari pa da čuje vrisku? Vodilo se računa, bilo je straža, bila su dve straže, ne jedna, jedna bliža i jedna dalje. I niko nije mogao, šta ja znam, a ovi koji su čuvali stražu i da su čuli nešto, oni ne bi to smjeli da kažu. Osta bez glave, osta bez posla. Jel' tako? Kako se Zdenka razbolila? Za vreme rata imala neku temperaturu. Sve viče ima temperaturu, međutim, ona za vreme rata dobila tuberkulozu. Vukla je se za temperaturica, a mi smo u pokretu, pa onda gaziš vodu, onda ideš kroz blato, onda... Pite Boga šta, nije se ni slašla, ona ni oblačila. Led je sve ovo isjekao koji i meni. Smrznu nam se pantalone, ono led, pa seče. Ne može telo da ugrije da bi led se osjekao, imate sve krvove butine budu. Tako i njoj je bilo. I organizam joj je oslabio nešto i možda bi ona i živila, ali ona bila veliki radnik. A gde je Zdenka stanova? U svojoj sobi. Imala ona svoju sobu. Nije sa Titom bila. Imala ona i ona se razbolila i onda sam bila ja. Ja i ona smo u sobi bile godinu dana i više. A je se žala na Tita? Nije Tito osjećajan kao što se to misli, bar po mome. Ako se neko razbolio zbog tebe i trpio čitav život i šta ja znam, treba biti malo osjećajni na to. A Titi je izgleda sve jedno. Da li je to stradao Mišo ili Žarko ili... Zdenka. Ili Zdenka ili ovo, ono, njemu je izgleda... Tako sve jedno. Nema on u sebi ono... A je Davorijanku pogađao to što Tito ne voli nju kao ona njega? Pa možda s početka, posle ne. Posle se ona i razbolela i nije više na to. I Herta se pojavila i Mišo je tu se pojavio i ona je bila, što se toga tiče, zna da ima sina i bila je mirna. Imaš porodicu i ostavi se mene. A bio ljubomoran na nju. Kad je banket, onda prilaze ljudi k njoj. Normalno. Popričaju sve. Odmah on dolazi tamo gdje je ona stala s nekim pa priča. Odmah i on dolazi. On je nju voleo.
Nije da nije voleo, nije voleo, ali eto, bila bolest taka. Možda da, da se ona nije razvolila i umrla. Njega Herta ostavila. Možda bi se on oženio sa njome. Ukoliko bi ona tela, ali ja mislim ona ga prezrela, nije tela više. A zašto je Davorenka prezrela ti? Pa zato nije on treba to. Ona kaže, on kad je znao da ima i ženu, i decu, i sve, on je mogao naći načina za provođenje, a ne načina da sklapa s nekim brak i to. Iako oni nisu bili venčani, ali Zdenka Titova, Tito je Zdenka, Tito Zdenka. Međutim, to nije to. Ona se na to strašno ljutila. To nju izgleda najviše odvratilo od toga. Kad je Zdenka umrla, Tito je pozvao Hertu Haz da mu se vrati. Ali ona je to odbila. Odbila. Mjesec dva nakon što mu je Herta Haz rodila sina Mišu, mlada beogradska kurirka Davorijanka Paunović bila je nova ljubavnica sa zadatkom da olakša starome. Ja kažem, zašto ne, pa Mišo, eto, Bože, sačuvaj. Nikad to ne bi uradila. Ona preko svog ponosa nije htjela da pređe. Ne. Nije htjela, apsolutno. A misli smo mi posle Zdenkine smrti da će ona da... Mi smo svi gore nagađali, znaš što. Da će Herta da se vrati. Da će Herta da se vrati. I međutim, ja sa njom, Herta, Bože, sačuvaj, kaže. Nikada. Jeste mogli da sanjate da će Jovanka postati Titova žena? Kad ste je branili, kad je bila u kuhinji, kad su je mučili, kad ste je našli posao u Rumunskoj? Ja, da ti pravo kažem, mene je to, nije to mene iznenadilo me i naljutilo me. I ja sam rekla, Jovanka, što to radiš, bre, imaš dečka na školovanju, šta ja znam. Pa ej, bre, otac ti može da bude. Pa šta ti misliš, čekao bi tebe, Tito, da ti dođeš iz Like, a toliko devojaka oko njega, pa ne bi ga niko uzeo. A ti si sad našla, imaš divnog dečka, svi su... Ovi koji su ga poznavali kažu da je jako dobar čovjek, taj nje. Nema veze. Ako neću, ja hoće druga. Ma druga neka lomi vrat, ali nemoj ti. Posle Zdenkine smrti, Jovanka je uvek u Titovoj blizini. Bilo da je radila kao higijeničarka, bolničarka ili pak njegova sekretarica. Jovanku Bro sam upoznao 49. godine na Brionima. Tada sam je prvi put video u rezidenciji, pa sam upitao mog nadređenog. Sreo sam tamo u parku jednu devojku. Vrlo lepu i lepo smo razgovarali, a ne znam ni ko je, ni šta je, ni zašto je tu. Odgovorio mi je, to je Jovanka. Ostavi je na miru. Rekoh mu, to ću i uraditi. Samo me interesuje ko je i šta je. Rekao mi je da je to devojka koja radi u rezidenciji, da je dosta rezervisana i da se zbog toga ne trudim da budem u njenom društvu. Nigde, nikad se ona nije pojavljivala izvan kruga Titove lične pratnje i svojih dužnosti. Mnogo puta smo je viđali kad bismo se zasedali kod Tita, kako s Titovim pratiocima dežura satima u nekom predsoblju, dok on ne pođe na počinak. U takvim uslovima surevnjivost i nepoverenja osoblja prema njoj bili su neizbežni. Za sve to vreme držala se čutljivom, nenametljivom strpljivošću. Nikad ispada, nikad suvišne reči, nikad preglasnog uzvika. I onda... Za mnoge iznenađenje. Na prijemu koji je organizovan u čast engleskog ministra inostranih poslova Anthony Edna, Josip Broz pojavio se prvi put u društvu supruge. Mnogi nisu ni znali da se drug Tito nekoliko mjeseci ranije, 15. aprila 1952. godine,
venčao sa Jovankom Budisavljević. Na skromnoj proslavi u Iloku kumovi su im bili Aleksandar Ranković i general Ivan Gošnjak. Jovanka je tada imala 28, a Tito 60 godina. Kad imaš dečka, imaš sve što će ti to. Hoće ona, onda se Tito voli da igra tenis, a kod tamo u Rumunskoj ima tenis i ona se uje čim Tito izađe da igra tenis i još s nekim ona ide i ona i kao gledaj, uzme onu raketu i ona se tamo. Pa ja kažem, dobro, što tamo smetaš njima? Ne smetam, kaže, ja sam naučila uzanji to. I ono ga napustila, otkazala i uzela za Tito. Pa znaš da ti Tito može biti dva puta otac? Nema vese, kaže. Tako je vama govorila Jovan. Je li istina da su njoj govorili Ličani da se mogla i bolje udati? To je rekla baba. Imala ona babu. Imala 100 godina koji je. I ovaj, kad je tamo otišla Bogdanka neka delička, možda si čuo za nju i ona je gore bila. I pošto su one iz istoga sela otuda i ona sretne babu. Išla kod babe da vidi babu. Baba, znaš da ti se udala Jovanka, a za koga dušo moje? Pa udala se za Tita. E, da čekala mogla i bolje, nije trebala još da se udaje. Baba stara izlapila, zna. Ali baba je rekao jedino ono što niko drugi nije smeo Jovanki da kaže. Da. Mogla i bolje, kaže. Da čekala, mogla i bolje. Na. Meni je žao, ja sam nju branila, bre. Nisi je volili niko gore, ni jedna devojka, ni kelner, ni kuvar, ni ništa, svi. Ona onako polijena i niko nije... A što je Jovanka bila lenja? Kažu da nikad Titu nije skuvala ništa, da mu nije ispržila jaj. Pa šta će kad su to kuvari radili? Zašto će ona... I išla ona pre jest nego on. Ona ješna, a Tito nije neki izjelica. I šta ja znam, može ceo dan da ne jede. Niti je probirač. A Jovanka uvek bila debeljušna? I kad je došla? Nije bila debeljuca. Ona se udebljala kasnije. Kasnije se udebljala. Nije bila debeljuca. Svi smo bili slabi onda. Bili smo svi gladni, došli gladni. Pa dok smo se oporavili, najeli pa oporavili, pa počeli da se debljavam, prošlo vreme. Vi ste često pokušavali da zaboravite i Tita, i Jovanku, i Zdenku, i taj život na Belom dvoru, ali niste mogli da zaboravite. Pa, to ja mogu da kažem, hoću da zaboravim. Ali to je prisutno uzame svaki dan. To su veliki, dugi dani i lepi i teški dani. A najviše ružni dan. To ono malo bilo s početka. I kad je rezolucija došla, nastalo je ono čemu se niko nije nadao. Vaš muž, Boško Čović, ceo rat proveo kao Titov telohranitelj. Da. To je bio i u Belom dvoru. Bio je s Titom i kod Čerčila. Čak je... Nosio ga na leđima iz Užica na Zlatibor. Vaš muž je čak s Titom bio u sred rata i kod rimskog pape, zašto nikad nije saznao ni Aleksandar Ranković. To je bila tajna velika. I vaš muž je na kraju stradao posle rezolucije Informbiroa. Uhapšen je, proveo je decenije u zatvoru. Izbrisan je iz istorije. Na svakoj slici iz Partizana i iz Belog dvora znalo se da su na slici Tito, Dovorejanka Paunović-Zdenka i vaš muž Boško Čović. Da. A onda su njega počeli presjeti. Da seku da. Sa fotografija. Da. I vraćen je u istoriju tek posle smrti, 90. godina. Kad sam razgovarao s njim pre 30 godina, već je bio u veoma lošem zdravstvenom stanju i malo šta je mogao da ispriča. Da, on je težak bubrežni bolesnik bio. Ubrzo posle našeg susreta on i umro
i zauvek je odneo tajne u grob. Ali vi ste bili uvek tu. Kako ste vi upoznali vašeg muža Boška Čolića i Tita? Tita sam upoznala u Bihaću. Isto i Boška. Isti dan sam ih upoznala. Kad smo mi kuću sredili da dođe delegacija, da dođe Tito, jer se održava prvo zasedanje Avnoja. Prvo to zasedanje Avnoja. Onda on taj dan došao i tu smo se upoznali. I od tada smo se upoznali i bili drugovi uvijek. A kako je moguće da je general Žeželj, koji je pretendovao da zameni Boška kao Titov teohranitelj, smestio mu priču da je Boško 48. htio da ubije Tita, da je bio ruski špijun? Da, da. Pa to je sve ovaj Žeželj uradio. Žeželj je smatrao da njemu Boško smeta, da ne može da dođe. On je teo da bude kod Tita. Međutim, Tito nije teo nigde da krene dok Boško ne sedne u kola. Pored njega? Kad hoće neđe da ide. I desi se da nema, da nije Boško momentalno tu. Šta ja znam, ali on misli da je Boško tu, da je dežurni, da mu neko javio. Međutim, njemu za inat Žeželj neće da javi, da bi on njega pratio da... Da bi zauzeo Boškovo... Da bi zauzeo on Boškovo mesto, da ne ide on. Međutim, Tito drži celu kolonu. Dok Boško ne dođe, on nigde ne izlazi iz Beograda. Ne izlazi. Ako Boško u gradu, pronađu ga, trče džip, pronađe ga i dovedu ga. I dok Boško ne sedne pored Tita, Tito ne kreće. I to je Žeželja raspalilo i on je svojim silama nastojao da mu nešto uradi. Šta je izmislio Žeželj? Mali kao da je sarađivao sa nekima, da je odavao tajne. Rusima? Rusima. A Tito je zadužio Boška da ode sa jednom ruskom filmskom ekipom koja je spremala film o njemu u planinama Jugoslavije i da obiđu sve predele kuda je Tito s partizanima prolazio. I Boško je njima to pokazao. On je išao zato što on tuda je išao i on je jedini znao kuda je Tito prošao i u kojem je mjestu bio i gdje se to što događalo, kako se zvalo i sve. Znači i Neretva i Sutjeska i Bihać i Jajce. Sve. I on je vodio tu, Rusi to snimali i on je vodio te Ruse i oni su snimali film o Titu. I sve je to bilo dobro. E, posle nešto Tito, neku stvar što mu se nije svidjelo, to kad su sređivali film već u dvoru, kad je to gotovo bilo, gdje su u Beogradu sređivali, nešto je dodao, nešto je izbacio, ali u stvari... Je Tito bio zadovoljan sa filmom u planinama Jugoslavije? Bio je zadovoljan on to. Bio. A kako je došlo do optužbe protiv Boška Čolića da je ruski špijun? Žeželj je teo pošto potom da zauzme Boškovo mesto. I to su i laici znali, oni okolo. Svi su znali. Kad je Boško uhapšen? 51. januar mjesec. Kako se to desilo? Bio dežurni i nema ga, ne vraća se kući. Ja sam bila na poslu, međutim, dolazi kod mene obrat Prijić, možda i ti njega si znao. I on je bio pri toj udbi, šta ja znam. Dolazi kod mene i kaže, hoćeš da pođeš sa mnom? Neću da pođem. Kaže, da ide me i onda me odvede. Kao dobio naređenje od Rankovića da me dovede, to je gore bilo na Dedinju, u zatvoru, gore na Dedinju, znam. I da me ispitaju šta ja znam. A šta su vas pitali konkretno? Jesu oni vama rekli da je Boško trebalo da ubije Tita? Po nalogu Rusa? Da.
Pa kaže, on ima naređenje, ja kažem, njemu mogu narediti ko hoće, ali to naređenje Boško nikad ne bi ispunio. A komu je naredio da ubije Tita Boško? A ne, komu naredio? Rusi kao? Rusi. Da su Rusi naredili da smakne Tita. Ali nije bio Žeželj miran dok ga ne zatvori. Tražio svašta samo da bi ga zatvorio. Vi ste tad bili u drugom stanju kad ste uhapšeni? Da. Oni su tražili da abortirate? Da. Šta sam vam rekao? Pa da, ću ostati u zatvoru, nema veze. Ja kažem, nije prvo dete moje koje će se roditi u zatvoru. I do sad su se rađali i gajili i maji i danas živi. Ja to neću. A su vam oni rekli da će Boško biti likvidiran, da nikad neće izaći iz zatvora? Da, da neće nikad izaći, da će biti likvidiran, nema veze. To je vaša stvar. Vi možete da uradite što hoćete, ali mene ne možete natjerati da ja uništim moje dete. I ja to neću. I ostalo više me nisu priseljavali. Koliko ste ostali u zatvoru? 5 mjeseci sam bila. A su vas stalno isleđivali? Pa nisu oni mene mnogo isleđivali, oni su vrlo malo nešto i poslije su puštili. Samo su me pratili i mislili da ću da pobegnem, znaš. Kuda pobegnem? U Rusiju? Pitaj Boga kuda pobegnem. Pa nisam luda, ja kažem da pobegnem. Ide za mnom stražar, ovoliko odmah kod cev od leđa i sad da ja bežim. Međutim, jednog dana na šetnji, šetala sam ja i naišao na Brajko udbaš. Edo Brajnik. Da. On je naišao i pita njega, pozdravi se, kako sam zdravo. Pita njega, šta ti to radiš? Pa kaže, idem. Miči to i da si išao unutra i da više nisi je pratio. I uđe, kad je ušao unutra, ko je više mene valjda tamo naredio nekomu da me ne prate. I da izađem, kad god hoću da kucnem na vrata i da izađem napolje da se šetam. I da se vratim kad ja hoću. I to sam ja koristila. Nisam bila raspoložena da idem. Jeste vi pitali udbaše koji su vas držali u zatvoru, gde se nalazi vaš muž Boško Čović? Jesam, pitala sam je. Šta oni kažu? Tu u Beogradu, kaže, i on je na ispitivanju. Kad ste izašli iz zatvora, gdje ste otišli? Otišao sam kući kod Boška. Ko zna kad bi ja izašla, oni bi mene držali, ne znam nija dokle. Međutim, ja dođem do veze nekakve sa Brajkom tim. On je potpukovnik bio i bio u bezbeđenju kod Tita. I ja mu kažem, on je svraćaj, tu svraćaj, opriča, uvijek nešto pita i onda kad ja šećem, on je uvijek dolazio tamo kod drugih zatvorenika, ali mi se uvijek lepo javio. Pita on mene uvijek kako mi je, kako se osjećam, treba li mi nešto ili to, ne treba mi ništa, ako treba mi da me puštite kući, šta me držite ovdje. Nit me što ko pita, ni ništa sada, samo sedim, čekam. Kad će ko drugi doći u ćeliju, uvijek dovode, sad ove, sad one. Ja bih htjela da, ako mogu, da me omogućiš da ja napišem pismo Titu. I Brajko meni donese papira i olovku i dadne mi to i ja lepo napišem pismo jedno. Koje sam, kaže, ti kad napišeš čuvaj, kad ja dođem, onda ćeš mi ga dati. Sad je rođendan Titov, pa će on biti gore u dvorište, pa će on gledati da preko nekoga preda. A verovatno ću, kaže, ja ući unutra, bit će unutra, pošto je njemu rođendan, i ja ću ti to da uradim. Evo, ja ti se kunem da ću ti to predati Titu. Šta ste Titu napisao? Napisala sam mu ko sam, šta sam. Ili me puštite, ili me osudite, neću da sedim ovdje, da znam zašto. Osudite me da znam zašto sam u zatvoru. Ne da sedim, da nego čuvam šumu košutnjusku. Međutim,
on došlo do Tita to pismo i kad je on uzeo to pismo i pročito i kaže, pa zar vi nju još držite u zatvoru? Odmah da si išao i da je puštiš. I onda me sednu u džipi kući. Dođem kući, ali oni su odnijeli stvari već sve, znaš i tako. Ostala u kući slika Titova i zavijesu zaboravili valjda da skinu. Inače su... Sve su odneli iz kuće? Sve, sobu našu, gdje smo mi bili, gdje smo mi živjeli, to su odnijeli. Međutim, trpezarije nijesu, pa su neke slike ostale u trpezarije, u fioke. A inače, ono su sve odnijeli. I dolazi da izađem, ajde, Savka napolje došao, džip i vozi me i ide Udbaš jedan sa mnom. Dobio ključ, odpečetio, zapečećeno, kuća bila, to je sve to. E, uđe unutra, ja uđem i vidim Tita. Na slici, na zidu. Na slici, na zidu, veliko. I sad stoji ta slika i zavijes. Vidim, nema ništa, sve od nje. Pa ja kažem, dobro, ko je pokupio stvari? Kaže, od nje stvari, ne znam, nija što je to, pokuplje su. Neko je od tih Crnogoraca, neko je od nje to. I kome su dali, ne znam, nija... nečio me bratu, odnio je on to. Kaže, to nije u Beogradu, to je otišlo negdje dalje, ne znam nija, ali ti to možeš da tražiš. A što sliku nisu uzeli, ja kažem? Što su ti to sliku ostali na zid? Što su ostali sliku? Kaže, slika je zakonom zaštićena. I niko ne smije da dira ti to? I ne smije niko da je dira. Pa ja neću ničije naređenje, ja ću sad je da je skinem. A ti poslije upali džip i vrati me gdje sam bila. Ali gdje nema ništa, ne može ni ti to da visi tu. I ja pružim ruku i skinem Tita i ram i spuštim dole. Kaže, ima i zavijesa. Čudi, rekao zavijesu. Kaže, možda su zaboravili. Zavisu da skinu. Skinem ja tu zavisu. Erko, sad možemo da idemo. Kaže, ne. Neću to. Da nećemo ići nikuda. I meni to da se desilo ko vama. To i ja bi skinuo Titovu sliku, da. Iako sam Udbaš. I ja bi to skinuo. Da meni to desilo se ko tebi. I ja bi to uradio. Jeste znali vi da... Da je Boško na Golom otoku? On je bio najprije u Bileću. U Bileću on bio jedno pola godine. Onda su poslije prebačeni na Goli otok. Ja sam dopisivala mjesečno, jedarec smo imali pravo pisati. Pa sam imala i ja sam mogla mjesečno jedarec da idem da ga obiđem. Ali je to daleko, to se nije moglo. Pa sam samo koristila godišnji jedaret. A gdje ste Boška posjećivali? I u Bileće i na Golom otoku. Išli ste? Išla i vodila i Mišu. Kad se rodio vaš sin, vi ste njega vodili da posjeti oca na Golom otoku? Vodila sam ga na Goli otok, a vodila sam ga, još nije bio Boško otišao iz Beograda. I... Isto tako Brajko, taj Udbaš, omogući mi da odem i da Boško vidi Mišu kao bebu još u Beogradu. I poslije sam onda išao u Bileće, poslije na more, tako da sam svake godine posjećivala. A jeste mogli s Boškom u zatvoru da razgovarate? Jesam. Šta vam je Boško rekao? Zašto je uhapšen? Za ništa. Boško nije kriv ništa, uradio ništa nije. Ništa što se tiče protiv Tita ili protiv države. Apsolutno. Ljudi su mu to namjestili. Ako njega ne smaknu, smatrali su nemaju mjesto. Cijel život ste proveli s Titom u Partizanima, u Belom dvoru. Zar Tito nije htio da zaštiti Boška
osim što je vas pustio iz zatvora. Pa je verovao Tito da je Boško hteo da gubi. Bilo tu svašta. On je pustio mene i da se vratim na istu dužnost. Sve sam ja dobila i platili mi ti 5 meseci što sam bila u zatvoru. Sve su to. A vi ste se vratili kod Tita ponovo na posao? Da idem na posao, ali ja ne mogu da idem na posao gdje ću dete. Ko će mi čuva dete? A jeste vi vidjeli Tita posle zatvora nekako? Nisam. Nisam sam posle zatvora ne. Samo sam videla Rankovića i išla sam kod njih. Šta su vam govorili? Kaže Savka, tako se stvari dešavaju. Svašta se dešava za vrijeme rata. Kad ste izašli iz zatvora i ostali ste u toj kući, gdje su vas zvali da dođete na posao ponovno? Dobila sam posao u geomašini. Isto je moj posao koji sam radila gore. Knjigovođa da budem i tamo. Znaš. Jer ja sam poslije, kad se to već sve i sredilo, htjela sam da nema Miša porasta, da ja nemam šta da radim. Onda smo svi cijeli da se doškolujemo, svi smo završili male mature i svaki je gledao da nešto radi. Tako sam i ja to radila i onda da vraćali mi na moj isti posao, a pošto ja imam dete, onda najbliži posao. I geomašina na Batajnički drum, to mi je bilo od fabrike satova najbliži. Koliko je Boško bio u zatvoru? 8,5 godina. Neprekidno? Ne. Prvo 6 i nešto, pa posle 2. Šta mi je Boško pričao o Golom otoku? Pa ništa je on mogao da priča o Golom otoku. Tamo je to bilo ostrvo gdje se moglo izolovati toliki ljudi. I tamo je, šta je tamo je radio? On je bio šuster, opančar za vrijeme bivše Jugoslavije i to ga spasilo tako da je radio u radionici. Popravljao cipel? Da, radio on neki... Koliko hoćeš bilo i je. Svi opančari koji nešto znao od tog šusteraja, šnajderaja, svi su bili unutra zaposleni da bilo to krpeža da se njima to nešto uradi. A šta mi Boško rekao? Je Tito slao neku poruku njemu u zatvor na Goli otok? Boško nikad nije teo da priča o tome. I molio me da ga ne pitam ništa. Ja hoću Savka da zaboravi sve. Izgubio sam sve. Džabe sam se mučio i nosio na leđima ga i sve to skupa, sve, meni to ništa nije bilo teško. Meni je teško što sam nevin strado. Jeste li znali kad ste upoznali Tita da ćete imati ovakav život? Ne. On je mnogo kulturan, pitom. Što bi rekli kod nas, pitom čovjek, ne. Neki divljak, on nije nikad izigravao divljaka ili velikana nekoga i šta ja znam. On je s nama, sa osobljem, on nikad nije tražio da mi kažemo druže maršale i šta ja znam. Mi smo njega zvali stari. Druže stari. Vi ste uvek bili pored Tita, vi ste mu spremali krevet za spavanje. Sve, sve. Vi ste bili šefica tih devojaka koje su radile u Belom dvoru. Jedna od njih bila je i buduća Jovanka Broz. Da. Vi ste njima bili sve šefica. Ja sam šef, bila svi njih 30 i nešto ih bilo. Koliko je devojaka bilo? 30 nekoliko? Bilo 30 i nekoliko. Raspoređeni bile po dvoru, te ne znam, nije tamo za kuhinju. Pa bilo je i svukuda. Gdje je god bilo neka zgrada za Tita, tu su i bile i one. I na vojnoj ekonomiji. Jovanka je uglavnom bila u Rumunskoj 15, što će kasnije postati Užička rezidencija Titova. Ko je doveo Jovanku? Jovanka došla među ostalim devojkama koje su iz Like došle posle rata. Postoje priča da je nju doveo Stevo Krajačić. Ma kaka, Stevo Krajačić nije znao ko ni mene. Dok nije dolazio gore pa vidio nas. Pre upoznao mene nego nju.
Ona je bila jedna od devojaka koje su dovedene da pomažu u Beogradu. Jeste. I ona je dobila zaduženje u kuhinji. U kuhinji gdje se kuvalo za sve. Za čitavo osoblje dvorsko. I za Tita i za sve. I tamo ona bila dugo vremena na pranju suđa. I tako da su je malo maltretirali Dalmatinci. Oni su malo nezgodni oni, a sve su to bili ti sa brodova, ljudi, mornari. Pa su tako... Šta su radili Jovanci? Pa oni su bili svi kuari i kelneri gore kod Tita. To sve Tito sa Visa doveo. A oni su bili profesionalci jer su radili na tim stranim brodovima, obišli ceo svet, je li tako? Pa da bome. I onda on sve izabra koji su najbolji, najbolji poslastičar, najbolji kuar, najbolji ovo, i svi su oni došli. Međutim, maltretirali su, volili su da maltretiraju i ovako, meni je bilo žao, a ja sam bila šefica, mogla sam da je metnem gdje hoću i onda sam je ja izvukla otud iz kuhinje, iz dvora i prebacim je u Rumunsku, tamo da sprema sobu kod Tita i tamo njegove odeljenja. E, tu je ona bila jedno pola godine, godinu. A imala ona dečka koji je otišao na školovanje u Rusiju. Kapetan jedan ličan. Međutim, kad se to posle smo vidjeli da se ona zbližila sa Titom. I ja, Jovanka, šta je to? Šta je? Pa šta ovo ono? Ja kažem, dobro, ako čuju ovi, ko ti čuje dečko tamo, ma nema veze, kaže, nema veze, nije to, neće ona kao da priznaje, neće ništa. Ona ne priznaje da je s Titom? Da, neće da priznaje, a ja sam tu svaki dan, ja znam. Međutim, kad su trebali da idu na brdo kod Kranja, meni Tito zove i kaže, Savka, kad budeš određivala ko će da ide, odredi Jovanku. I ja je odredim da ide, tako se ona rešila. I onda je ostala uz Tita. A da li je tačno da je taj njen momak ubijen na brdu kod Kranja, kad mu je jedan drug, pošto je upao u bazen, dao pušku da se izađe iz vode i da se on uhvatio za pušku i puška opala? Tu nije niko poginuo. To je... To ima jezero jedno, brdu kod Kranja, gdje su to obezbeđivali stražari, šta ja znam. I sad neki Čudić, ličan. Čudić. Jeste. On je išao da se kupa, šta ja znam, i otisnuo se i udavio se. On se nije udavio, ali poslije je valjda nešto mu bilo. Pružio mu je stražar, on se kupo, njemu nije niko branio da se kupa, ali je blato tamo, ne znam, nije zagdavio, a nije znao da pliva. I stropošto se, ovaj mu pružio pušku, pukao ova kajiš od puške i ovaj Čudić otišao u jezer. Eto, tako je nastrada, to nije nikoga ubio, mal sam. A je on bio Jovankin momak? Ne. Ona je imala momka? Ona je imala momka koji je bio u Rusiji. Šta je s njim bio? On je završio tamo, kao i svi. Neko se vratio poslije, neko pre. Znaš kako je to bilo za vreme. A je se on vratio ovdje? I on se vratio. Ko je vama rekao da vodite Hertu Has kod Tita? Tito mi rekao. Šta je rekao? Da ostanem u šatoru, u baraci toj, da sačekam da će doći Vlatko Velebit i doći njegova drugarica i da ih dovedem tamo. Ima jednu parče dobro da se ide tamo do pećine. I ja ostanem i sačekam i kad su došli ja ih odvedem. Kad sam odvela tamo, Zdenka se odmah prilepila za mene, okrenula me nalaj u kruk i neće da ide unutra, malo će da ide u barake.
Negde, Zdenka, vidiš da su štuke, a štuke idu po ceo dan. Ono, uopšte ne miruju, samo se smenjuju, dolaze. Ne, ne, pa zašto, šta je to? Pa vidiš ti šta stari, pozdravi se sa njom, kaže moja drugarica. Pa šta fali drugarica, ja kažem, verovatno su neđe zajedno radili sve. Međutim, ona ranije dočula. Zdenka je čula da će doći Herta Haas. Da, da će, ali ja nisam znala da ona to ranije znala. Ona dočula da postoji Herta u zatvoru i da će Herta da dođe, jer oni su dali nekoliko tih švaba za nju. Zamjena tu bila, da. Dali švapske oficire. Međutim, kad je nije tela da ide, bila ceo dan tu, preplakala ono. Ona nije smela stvarno, ona se bojala strašno i ona, ali valjda to je jače od nje bilo. Ali pre toga došao je Ranković otuda da vidi šta Zdenka radi. Kaže, gdje ti je Zdenka? Ja kažem, eto, u šatoru plače, kuka. A šta, zašto ovo ono? Jel ti rekla zašto? Pa nije rekla ništa, ja kažem. Neću ja da kažem Ranković, šta mi briga za njih, nek se oni ne raspravljaju. Kaže, ona kaže, pretendira na da hoće da istera, ljuti se što je Herta došla. A dobro, zašto? Pa Herta je, kaže, Titova drugarica i sa njom ima Tito sina. Meni to Ranković kazao. I ona je tela pošto potao da ide, međutim, Herta tu istu veče odvojila se u šatoru i došla kod mene da spava. Nije tela ni da pogleda Tita više. Ona ostala do jajca, do drugog zasedanja. A Ranković je hteo... A Ranković je pošto potao teo da makne Zdenku i da dovede Hertu. Da dovede Hertu. Jer Herta nije priznavala Rankovića da je on gazda. Ne. Ona bila najpametnija... Među njima. Među njima. A je vam Zdenka ispričala kako je upoznala Tita? Ona dobila zadatak da ide u Zagreb. Partijski, pošto bila član partije na fakultetu. Znaš. Šta ona studirala? Književnost. I ona je dobila zadatak da nosi poštu. U Zagreb. U Zagreb. I kad je otišla u Zagreb, ona našla Tita. Jedno vreme u Belom dvoru je Tito doveo sina Mišu i vi ste ga čuvali. Da, da. Čuvala sam ja godinom. Šta se on igrao po dvorištu i po parku? Pa, da, pa čisto to bilo sve. Ako snijeg čišćen je, nema snega. A je vam se nekad javio posle kad je odrasta? Nije mi se javio. Nismo imali prilike. On je otišao za Zagreb. Tako da nismo imali prilike da se uopšte čujemo ili nešto. Jedno dva put Krajačić mi je kazao da me Mišo puno pozdravio. Vi ste svaki dan zajedno s Titom gledali filmove? Svaki dan sam toliko godina bila uza njega, spremala njegovo sve, odgovarala za njega ako mu se nešto desi, vodila računa o tom suđu, o toj hrani koja dođe da neko nešto ne ubaci, da nešto... Stalno, da neko ne... Jeste se bojali da će neko da otruje Tita? Pa uvijek se na to računalo, znaš. Uvijek je ovi iz UDBA uvijek rekli pazi na ovo, pazi na ono, to se mora paziti, to se mora zatvoriti. Kad je šuber od lifta otvoren, ne smije se da odeš od njega, može neko ubaciti jer ide šuberom hrana gore dole. I vam on govori o svom životu? Pa nije, on je priča o svom životu, gdje je radio, šta je radio, kako radio, kud je išao. Međutim, on je pola života bio po zatvorima. On je bio uvijek u zatvorima. On je u ruskim zatvorima bio, znaš koliko? Koliko bio u Rusiji do rata, toliko bio i u zatvoru. Čak i u Sibir su ga oterali.
Tamo i naša Pelagiju, sa kojom ima... Žarka. Da. Je Žarko živeo kod Tita kad se vratio iz Rusije? Žarko je došao, ja sam njega prvi put videla, kao oficir došao. Na Visu, gde se... Ne, u Beograd. Prilikom oslobođenja Beograda je došao. Tu u Beograd je on došao. Ja sam ga tu prvi put videla. Došao sam. Međutim, posle se pročulo, Gustav Vlahov kaže, zamisli, kaže, Žarko došao, nije doveo ženu. Ima, kaže, ženu u drugom stanju, treba da se porodi, ali nije doveo. On seo na avion, a avion je išao samo jednom nedeljno. Za Moskvu. Za Moskvu. I on je seo na avion i došao, ali nije nju. Nije doveo, međutim, stari ga ne terao poslije. Da, stari javio tamo da uzmu nju i da je dovojao. Kako je Tito bio sa Žarkom? Žarko je mnogo dobar. Ja mislim da nema boljeg čovjeka na svijetu od njega. To je duša od čovjeka, samo nemira. Nestašan, nemiran, eto vidiš, seo u džip, imao pištolj. Pukao mu pištolj u stomak. Ja sam njega godinu dana njegovala. Žark? Žark. A gdje mu je pukao pištolj? Pa prevrnili se s kolima i pištolj mu bio pri pojasu i udario i u stomak otišao. Šanžer. Gdje? Ovdje u Beogradu, na ulici? Kod vojne ekonomije. Išao na vojne ekonomije. Išao tamo, vozao se on kud oćiš. Išao za Srem, kudi, nemam pojma kudi išao. Kako je Tito reagovao što je sam sebe ranio? Prethodno je ostao bez ruke na... Bez ruke je ostao u Sovjetskom savezu. A to su vikali da je ostao u ratu, kakvom ratu. Ja kad sam ga čuvala tu godinu dana, na kakvom ratu, kaže, ja sam ratovao svaki dan, kaže. On je neđe ostao bez ruke. Neđe su se igrali, propao pa mu oseklo, nije oružje, od oružja. Malo su neđe đavoli nekog vraga lomili. Kaže, ja sam svašta radio, mi smo krali, obijeli. Sve, moja majka je radila u fabriku, no, nije imalo vremena da me pazi, ništa. Niko me nije pazio, ja sam radio što sam teo. I išao, tražio te mangupe. Koji i ja i tako smo, kaže, bili zajedno, idemo, gdje nam se svidi. Žarko Broz je praktično bio šef prve razbojničke bande u Moskvi, zajedno s drugim mangupima. Da. A je pričao šta je radio, išao, krao, šta je radio? Sve, kaže, mi smo svašta radili, samo nismo radili ono što treba. To je pričao vama dok ste ga njegova? Da, kad sam njegova, kaže, mi smo svašta radili. Svašta. Možda zamisliš to, nestašno dete, nema ko da te čuo, nema oca, ne boji se nikoga. Šta je za Tita govori? Pa ništa, on njega nije ni poznao. Šta će on Titu govoriti, on Tita vidio jednom. Ono, dok je bila Pelagija tu u Kumrovcu. To je vrlo malo, bilo kratko i ona je otišla i gotovo. Tito je pao u zatvori. Da, strpao je u zatvori. Nije više ni izlazla. A je pričao da je on Tita video kada je došao u Moskvu posle zatvora? Kaže, ja dugo nisam. Ni znao ni gde je on, ni šta je, ni kako, ni sve. I tu nas je bila klapa, mi smo se igrali. Mene nije ima ko da me kontroliše. Moja majka po ceo dan bila u fabriki. A je Tito bio besan što je Žarko ranio sam sebe? Pa bio besan na njega, vidiš šta radi, šta ti radiš kad nisi ovdje, pa ovo, ono. Ali dobro smirio se ipak. Gore su bili uticajni ljudi koji su govorili da se to svakome desi, ne samo njemu. To ne znači da se samo to Žarku moglo desiti. U saobraćaju nesreći se, svakome nešto desi. Eto, njemu se desilo to. I dobro, on je prošao kako je...
Vi ste bili najbolja prijateljica Davorjanke Paunović Zdenke i praktično vam je umrla na rukama bolesna od tuberkuloze kad se vratila sa lečenja iz Slovenije i iz Rusije. Da, da, tamo je umrla na Golniku. Šta vam je Davorjanka pričala? Pa šta će mi da mi priča Davorjanka kad sam ja sve očima mojim videla sve. Davorjanka bila veliki radnik, veliki borac, verovala u komunizam, verovala u pobedu, verovala u sve, u što drugi nisu baš tako verovali. Kad je izgubila zdravlje, ona je izgubila i veru u ljude i to sve, vidjela kako je. I kako je šta. Dobro, išlo se kod nje stalno. Ja sam išla svake nedelje dva puta. Ja sam dolazila u dvor da je spremim šta će da jede. I budem ceo dan. I onda uveče se spremim i na voz i kod nje. A je li ti to posjećivao Davorjanku na Golniku dok se vrlo? Nije. Nije. A šta je vama govorio kad se odlazili kod Zdenke? Pa govorio sve što treba da uzimam i da nosim. A šta ste njoj vi nosili? Pa što ona mogla jesti, što mogla piti. To i lekove. Vodio računa da se uvijek lekovi nađu. Tako da su lekovi, a onda je bio, tako rekuć, ona jedna tableta, PAS se zvao. To je jedini lek bio za tuberkulozu. I eto, to je ona. I ona kad je pripane muka, a ja nisam tamo, ona kaže, viče, jao, Savka, požuri, donesi mi tabletu, umrijeću. I onda tako da su svi ono osoblje znalo. Kad ja nailazim, trči, zove te Zdenka. A kad je malo bolje, onda kaže, evo, bolje je, fino je, bila je dobra. Nije je bilo teško ovaj dan, jer ja budem noć i dan. Izgubim dva dana i dve noći. I opet kod nje. I tako svake nedelje. A čudo je on nije posjetio nikad? Ma nije, on tako emotivan, kako ti to možda zamisljaš. A ipak je on Davorjanku sahranio u okviru Belog dvora. Pa te, ona to tražila. Da me sahraniš tu gdje će moje devojke, jer mi smo išli po danu šetali i sedili u ladu i pevali u toj šumici i tamo, gdje će moje devojke da dođu i da mi pevaju na grobu. Ja neću niko da mi plače i da kuka na grobu. Ja hoću da se pevaju partizanske pesme na mom grobu. To je tražila? Da, tražila ona to od nas. I sada to, hajde, niko nije u to verao. Sve smatrali smo, produžit će život, produžit će. Međutim, već kasnije bilo već. Čim je na Golnik otišla, znali smo da nema više ništa, da neće se moći ništa spasiti. Ali ne može živjeti u zemlji, mogla produžiti to. Zdenka bi ali podnijela tu svoju bolest. Herojski je podnosila. I posljednji put ona kaže, idi ti tamo, a ona će da 1. maj proslavlja. I ona organizovala, ja sam otišla za Beograd da donesem što treba, šta ja znam. Ona organizovala proslavu. 1. maja u Golniku? 1. maja na Golniku. Na Golniku. I bilo je dobro, idi, kaže, meni je dobro, idi, idi. I ja odem, kad sam se vratila, ona umrla. A bio je i Kraus, doktor Kraus, ako ste njega znali. I on je bio sa plućima loš, pa bio to vreme gore, dok je Zdenka bila živa, bio on, pa i on me mnogo vredio. On bi je obišao kad ja odem za Beograd i sve. Ali nije dala nikom priči, ni da me dirne čašaf. Jeste bili na Zdenkinoj sahrani? Jesam. Kako? Kako? Ona je dopremljena iz Slovenije, kako? Sa vozom i sahranjena tu. U krugu Belog dvora? U krugu Belog dvora, kako se ulazi u Beli dvor, pa ono prvo ćeš, pa kako se skreće dole za
dole za potok. Tu je, na jednom ćošku, tu gdje smo sedili uvek i kaže ovdje... Na tom mjestu ste vi sedeli i pevali. Da, pevali, sedili, nisam, nas 5, 6, 10 izađemo, kad završimo posao idemo pa sedimo, Ladovinka, Milina. I kaže da ne smije niko plakati na mome grobu. Kad budete došli, sve devojke, da kad dođete, da sednete tu i da pevate na mom grobu. A je Tito bio na njenoj sahrani? Bio, došao dok smo je iznijeli. Došao je. Ali je otišao. Nije čekao celo vreme. Došao i ušao i otišao. Jer ona tamo gore ležala. Nije u dvoru. U onoj šumici gdje je crkvica i ono. Tu. Tu je bio njen kovčeg. U kapelici. Tu je bio njen kovčeg. Da, tu bi njen kovčeg. A je on bio... Došao tu u kapelicu i išao i do tamo gdje ste je zakopali? A ne, nije išao gdje su zakopali. Ne, on je samo u kapelici? Samo tu, u tu kapelicu. Velika je to kapelica. Tu je išao i eto da narod vidi, ušao je on koji kod svakog mrtvaca i izašao je. Jesu svi bili ovi rukovodioci na njenom? Ispraćaj. Svi su došli. Svi su došli, a ne svi zajedno, ali su svi došli kod Odra. Zbog Tita su to uradili, ne zbog nje. Uh-huh. Ne bi ni jedan došao zbog nje. Jer ona nije sa nikim bila dobro. Oni su ju mrzili što je kod Tita, mislili su da bi oni Tito bili da nije nje. Znaš, oni bi sve drugčije to. Ali kod Zdenke nije bilo. A oni su o njoj širili najružnije priče, da je potpuno luda, da histeriše, da... Šta je od toga istina? A ona najpametnija od njih, svi u goru koliko je bilo. I po školi je najobrazovanija od svih njih bio. I jeste. Najobrazovanija i najpametnija. A postoji neka priča da je ona histerisala, udarala glavom u zid, u pećini na Drvaru, da je rekao tebi treba metak u čelo. Šta znate, jeste bili prisutni u nekoj sceni? Pa, bila sam ja prisutna više puta u toj svađi njihovoj, ali je uvijek neko bio kriv drugi za to. Nikad ne bi došlo do svađe što se tiče Zdenke i starog. Ali uvijek neko upetljao se nešto i što ja znam i onda ispadne kriva Zdenka. Pravo da ti kažem, oni kad se posvađaju ja izađem iz peće. Ja dočekam da se posvađaju i da izađem. Da nisam tu. Ali nije to bila neka svađa. On njoj samo kaže, Zdenka, to nije tako, ali nju treba ubediti u to. Ona je bila pametna i pravedna. Nije Ranković mogao s njom da manipuluše kako on teo. To je otpalo. A Tito je teo da ona sluša Rankovića. Ne može to. Ona je bila smrtno zaljubljena u Tita. Strašno. A on nije izgleda volio nikoga. Imao je on tu Hertu, pa šta ja znam, te Pelagija, te ova, te ona. Kad se ono, jesi čitao, ima 15-16 žena. Kako je Zdenka izgledala? Ona bila lepša od Jovanke? Lepa žena. Lepa, ovako visine ko ja. Crnopura, onako malo smeđa. Jako lepo telo imala. Imala telo, ko riba. Mnogo lepo telo, lepo ponašanje, kulturno. Svakom će prići, detetu, starome, mladome, ono to sve kulturno. A kad se posvađa sa nekim, onda znaj da će te okrpi kako ona ume. Je ona ogovarala Rankovića, Đilasa, ove ljude iz vrhovnog štaba? Ma nije. Ona, ako nešto imala, ona s njima to raščisti odmah. Nije ona ogovarala nikoga. Ona samo, odmah će ti kazati, znaš, to što radiš, to nije tako, to je ovako i to ti nije na mestu. Ona, kao obrazovna žena, je smatrala njih za obične glupake. Nije smatrala glupake. To je pogrešno ako vam je to neko
ubedio vas u to, to je pogrešno. Ona je znala da su oni ljudi učeni i sve, ali ne može biti krojač i onaj sa fakultetom isto znanje da imaju. Je li tako? Zato je bio stalno njen sukob sa Rankovićem koji je abadžija, a ona je studirala na fakultetu. Da, a ona je bila najbolji student na fakultetu. A je vam govorila nešto o svom bivšem dečku Jovi Kapičiću? Da, ona mi je rekla da je imala simpatiju, da ga je simpatisala i to, ali da više s njim nema ništa još od rata. Tito ga slao neđe po tim državama poslije i šta je. Kao ambasadora i tako? Da. Meni se Kapičić ne sviđa. Nisam htjela da ga primim. Teo onda dođe kod mene u Kruče. Ne sviđa mi se njegov ni karakter, ni govor, ni ja sam ga vidjela nekoliko puta. Odlazla sam ja kad je Boško bio u zatvoru, pa sam išla i kod Rankovića, pa kod onog. Pa sam i Kapičića naletla na njega. On je loš karakter. I sjećate neke epizode iz Partizana koje su ostale u istoriji? Vi ste bili i u Bihaću, i u Jajcu, u Drvaru, na Visu. Bili ste svuda. Ja sam željela sve da zaboravim. Da se ne sjetim ničega. Čak ni lika Titova. Taka situacija da ja nisam mogla želiti. Da mi ovo još da vidim, pa da ovo znam, kad ja želim da ja to zaboravim. A se sjećate kako ste ušli u Beli dvor? Kad je zauzet Beli dvor, mi smo bili u, vodila se borba na Beogradu, mi smo bili u Valjevu, bataljon. A Tito je bio na Visu. Onda Tito sa Visa otišao u Krajevu. I u Krajevi čekao oslobođenje Beograda. A u Valjevu se tražili dobrovoljci ko će da ide u borbu na Beograd. I javim se ja i jedan Beograđan i jedna Ličanka, nije više živa. Javimo se mi da idemo, jer treba da idemo. Tako da sam ja učestvovala od Valjeva, išla da za oslobođenje Beograda i do Albanije sam došla taj dan kad je Beograd je uveče pao. Ali pre te večeri već smo stigli do Albanije. I toga se dobro sjećam, ušli smo sa leve strane, onđe je ona samo usluga i ono veliko. Tu je bilo pozadi neka velika apoteka i tu su uzimali smo sanitetski materijal za ranjenike i sve. Došli smo dotlen, previjeli ranjenike i to sve. Ja sam dotlen došla u Beograd, dolje još Kalemegdan nije bio oslobođen, tek sutra dan je uveče oslobođen Beograd. I oslobođen Kalemegdan i onda se slavilo. Inače sam ja učestvovala u borbi od Banjice, od Ozgo. Posle koliko dana je Tito došao i došli ste u Beli dvor? O, i kad je on došao, svi smo došli u isti dan. Sve je to išlo. Čim se oslobodio Beograd, posle dva dana, tri, već je došla prva ekipa, izvidnica da sve sredi, da to šta ja znam, tako da bi Tito došao. I došao Tito posle iz Krajeve, došao tu, a ja sam, i onda smo i mi došli. Inače smo bili još po grupama, po četama. Kad Tito počinje da živi u Belom dvoru? Odmah posle rata. Je on tu i primao ljude i... I stanovao i... Primao i stanovao i sve. Sve. Osoblje. To je bilo i osoblje, tu kuhinja, tu su stražari, to sve je bilo tu. Celo Beli je dvor bio odmah useljen sa njime i on je tu prvo doseljen. Poslije on išao u Rumunsku
Oni najprvo se naselio u Beli dvor. S vama je u Belom dvoru bio i Tito prijatelj iz mladosti, Mihajlo Vraneš, koji je Tita podržao na onoj 8. zagrebačkoj konferenciji i praktično čovjek koji je Tita izgurao na vrh partije. Za vreme rata on je bio na nekom špijunskom zadatku u Holandiji. Da, nije se ni ženio, ni ništa. I on se vratio, nije znao nikog u Jugoslaviji osim Tita i zapucao u Beli dvor. I došao kod Tita. I došao kod Tita, jedinog prijatelja koga je imao u zemlji. Kako se je Vraneš ponašao? Ljuba Đurić, pokojni šef kabineta Tito, mi je pričao da je Vraneš jedini čovjek koji je Titu smeo da psuje i majku i sve. Oni kao da su dva čobana. Tako su se ponašali. Kao da su skupo odrasli. Vraneš je bio jako slobodan i imao je puno što je Tito napravio i dobrih strana i loši. On je jedini smeo Tito da kaže šta ti radnički borac, mašin bravar, živiš ovdje ko neki car. Je mu tako govorio? Pa cirkusira, oni igraju bilijar i prepiru se tako. I onda se više puta prepiru u zatvoru kako se ko ponaša. Oni su zajedno bili na robi. Da, ti se ponaša ovako, ti onako. Vraneš je bio na robi. Sa Titom je on bio na robi, tu su oni upoznali. Ali je mnogo slobodan i simpatičan čovjek. A kako je vama izgledalo, vi koji ste prošli s Titom partizane, da dolazi tu neko psuje Titu pred vama sve od reda? Pa dobro, to je njihova stvar, oni to raspravljaju. Oni se smeju. Tome je bilo tu njihovi, imaju oni puno stvari koje su bili po zatvorima zajedno. I onda je to peckanje neko, ti si bio ovo, pa ti si bio ono. Tito je optuživao Vraneša da je on voleo da brblja i da zato je njihova akcija, kad su htjeli da beže iz Lepogore. Da beže propala. Oni su iskopali kanala i kad su bili do kraja došli, policija ih pohvatala. Da, to je bilo tu, u Lepoglavi. Da. Da, jeste. On uvijek krivi Vraneš. Ali oni su iskopali to sve i sad je trebalo samo uveče da se izađe od tale. Kad se smrkne, da prođu kroz tu rupu. Međutim, neko je čuo razgovor. Vraneš je bio malo bučni. Tito bio tih i Tito vikao na njega, ti da nisi vikao, oni ne bi čuli. Ti nisi shvatio kad smo mi prokopali da se tamo čuje. Mi smo samo metli malo da narod ne vidje, da se čuje. I mogli su nas pobiti. Međutim, oni su mogli izaći tu veče i bili su rešili tu veče da izađu. Međutim, se to otkrilo i onda je prebacen na sprat, tako su ostali poslije dugo još. U zatvor. A inače, kopali su to, kaže, 3 nedelje. Samo kad pođu, ne znaju šta će od zemlje, ali kad pođu u WC, natrpaju u džepove. Pa treba to, kaže, debeo zid neki bio zemlje. Došli su do temelja i išli su kopali. Kaže, toliko smo se namučili i taman da vidimo belo dana, ajde na treći sprat. A je da Orjanka Pavlović Zdenka na vreme procenila da će Jovanka da je zamena? Ne. Jesu se one upoznale uopšte? Ne, ona slabo znala Jovanku. Jovanka onda radila u kuhinji, nije znala. Znaš koliko devojaka bilo? Nisu sve bile prisutne Zdenke. Postoji neka priča da je te devojke poslao Stevo Kračić da među njima Tito odabere svoju ženu. Ma, lažu sve. Kad ti ja kažem to nije tačno, to nije istina. Jovanka došla sa Ličkom četom, ona iz Ličke čete.
tih devojaka i onda kad je trebalo za, da se šalje za vrhovni štab, izabrali koje su teli, šta ja znam, i postali tu. I među njima došla i Jovanka koju su prihvatili i prala šerpe dok je ja nisam odvela, bilo mi žao da je dalmatincima tetiraju. Je Jovanka bila pismena da? Pismena, ima pismena. Ima osnovnu školu, gore smo završavali gimnaziju. A gdje se završava gimnazija? U dvoru. Večernu gimnaziju. Profesori dolazili iz Beograda, mi smo svi završili večernje gimnazije. Večernja škola u Belom dvoru? Da, u Belom dvoru. Svi gimnazije završili. I profesori, i profesorke, i sve to, svaka svoj predmeti dolaze i polagali, sve normalno. Sam jedini Žeželje iskrivirao. Šta, on jedini? Iskrivirao, nije išao na ove... Žeželj jedini nije uspio završiti gimnaziju. Da, nije dolazio na časove, nije to, ali upravnik, šef, taj profesor koji je vodio to, pokazao, evo, kaže, napisao sam njemu da prošao, kaže, ako nije bio pet puta, dobio sam naređenje. Da je i Žeželj položio gimnaziju. Da je i Žeželj položio. Pa kako moguće? Pa moguće tako, kaže, nema to. Pa on je jedinka, kaže. Šta vam je muž pričao o Titu? Je on znao sve Titove tajne? Pa Boško znao sve, normalno da znao. Je vam govorio nešto što niko nije znao? Sve što smo znali, znali smo zajednički. Jer smo bili uza njega, oba dvoje. I noć i dan. Je Boško sumnjao da je Tito Tito? Da je on Josip Broz stvarno iz Kumrovca? Pa nismo mi o tome razmišljali, Milomire. Mi smo Tita volili i kad ti nekoga voliš, ti ne razmišljaš onu lošu stvar o njemu. Ti samo nešto lepo o njemu možda razmišljaš. Mi smo Tita zavoleli. Kako se on prema vama ponaša? Odlično se ponaša. On nije nikada prošao da prođe kraj tebe, da ti se ne javio. On te uje prvi ti se javio pre nego ti što njemu da se javiš. Nije prošao kraj tebe da te nije lupno po ramenu, da te nije upita je li ti teško, te ne pita je li treba nešto, je li možeš ti to i tako. Dočim to drugi ljudi nisu radili. Ranković to ne bi radio, mogu da uprtiš kuću, ne bi pitao, ali ti kuća teška. Takav je. Samo što ga Tito nije teo da ga likvidira jer ima zasluga. I možda i od sa strane politike. Ja pretpostavljam i to. Što se tiče ovođe naroda, kako će da misli, da li će on da ubije Ranković ili ne, nije važno. Ali je na strani. Na vani je, to bi bilo loše. Loše bi se odradilo da je jedan vojskovođa svoga najvernijog druga likvidira. A kako je moguće da je Boško Čović jedini išao s Titom 44. godine prilikom posete Vatikanu kod rimskog pape, a da to čak ni Ranković nije znao? Pa ne znam, Tito ima veliko poverenje u Boška. On bez njega nije hteo nigdje. Ni ulov na zečeve, ni na lisice, nigdje. Dok Boško ne sedne, traže ga po Beogradu, ako nije gore. Boško je sačuvao Titu život jer se nekoliko atentata spremao. Da, spremala se na njega. Jeste znali za te atentate? Znam za to. Kad su sve hteli Tita dubi? Oko Tita se načička i mi... Svi, Boško, Prlja, ovi svi. Ne ide Tito prvi. Ovo je na čelu kolone što to nije to. Na čelu kolone ima drugi čovjek. Ima čitava četa na čelu kolone. Samo što se ona ne vidi. Znaš, ovo se vidi Tito i početak glavnine. A ne ide Tito prvi. I tako hoću da ti kažem da je Boško bio poverljiv, bio uvijek uza njega, a bio valjda i promućuran
Znaš, i on je otišao na zanat i on je odgajen kod tuđi ljudi. Učio zanat kod onoga, ali ti ljudi kod koji je učio zanat, oni njega smatraju i danas za svojim, da im je njihov sin. Kako se on upoznao s Titom uopšte? Kad je Tito i došao u stolice tamo. U stolicama. Da. Znači od prvih dana od partizana prvi on je pored njega. Da, da. On je stalni njegov pratilac. Stalni. I Koča Popović ga zvao, dođi Boško vamo, ti od danas pratiš ovoga čoveka. Kočo ga namistio. A je znao Boško ko je taj čovek? Ne. Nije znao onda, poslije znao. Ono svi viče Tito, Tito, a ko je Tito? E, posle se doznalo, to je naš rukovodioc partizanski. A zašto je Boško nosio na leđima Tita iz Užica do Zlatara? Pa nije mogao ići Tito. Treba izaći iz Užica uzbrdo, gore do Čajetine. A je ga još posle nosio u partizanima? Pa jeste na nekoliko mesta, znaš. Na nekoliko mesta je šta ja znam i kad treba nešto pregaziti ili prećeđe, ne može konji ili nešto. Uvijek je tu se našao Boško. I Nikica Prlja i on je bio dobar. To je kasnije bio Titov vozač. Da, on je bio Titov vozač. Kako se Boško ponašao kad su počeli da seku njegove fotografije? On pored Tita na jedan put je morao da bude osečen. Da, seku. Pa nikako, šta će? Tu ja nešto, on kaže, Savko, u životu se svašta dešava. Takav je život, promjene postoje. Sad si pored Tita, a sad ne postojiš. Sad ne postojiš. Kad je izašao sa Golog otoka, dva puta je bio tamo, on je prodavao lozove po Vašarima. Da, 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 prvo se zaposlio u jedno preduzeće i tu je radio dok nije drugi put otišao u zatvor. Sad kad je drugi put izašao iz zatvora, onda prodava lutriju. Je nekad sreo bio kog svog druga, Rankovića, Tita, bio koga iz Partizana, iz Belog Dvora? Da, ali iz Belog Dvora jeste. Pa nisu od nas bežali Partizani iz Belog Dvora. Samo mi smo ostali i dalje dobri prijatelji i sve, samo što su vrh koji je komandovao taj, s otima nismo kontaktirali. Tito je nudio Bošku posle zatvora da se vide, da... Da. O čemu se radi? Pa nemam pojma, Boško nije teo. Izdržao sam sve. I šta sad, šta da razgovaramo? Ipak je on mogao da učini sve da je teo, kaže. Znaš, Boško u pravu. Nije Tito morao da je dozvoli njima da oni to urade. Mogao reći stop i ne bi bilo to. A Boško znao zato da je njegova najstarija bila i on je mogao da kaže ej, stanite ljudi, nije to tako, mali ovako. Jesu oni tražili da on napiše pismo Titu? Pa tražili su oni, šta ja znam, jedan prijatelj isto, sad više nije među živima, kaže, što ne napišeš Titu? Piši mu, on čeka od tebe pismo. On stalno čeka da će se ti njemu javiti. Kaže, možda čeka koliko hoće, ali ja neću da se javiti. Sve on ovo znao, on je mogao to da sredi sve, da ne budu posljedice ovakve koje su izašle. A sad, poslije ovoliki muka i ovoliki teškoća i ovoga čuda što se desilo meni i mojoj familiji, i sad da ja pišem, šta ću mu ja pisati sad? Šta će njemu moje pismo? Samo čas, Tito, čekaj. Dobro, ne treba, mogu ja i vješako popiti viski. Spusti se.